I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu jedan domaći NFT projekat. Neverovatno. Da, sve se to spojilo i danas pričamo o jednom od prvih, možda čak i prvi domaći NFT projekat komplet. Ono, glavni ljudi koji stoje iza su naši ljudi i plus je glavni dizajner naš čovjek. Ima tu par stranaca koji normalno pomažu i tako dalje, su konekcija za neke stvari. Pričat ćemo o tome, tako da današnji video radimo u saradnji sa njima, pokazat ću vam šta je, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, itd., itd., kada imaju taj sale i sve ostalo i koji su neki planovi za budućnost. Pre svega, evo prva stvar koju vidite je naravno dizajn NFT-eva. Ovo će biti neki kao karakteri u igrici koja će kasnije biti pravljena. Dakle, imaju jajaste glave, zato egg, i ovo nije tomato, nego kao toons. To je moja prva zamerka, malo je to ime komplikovano, razumem ga, ali egg, tomatons, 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 verujem da će većini biti problematično kako se izgovara i piše, tako da to je mali minus na početak. Inače, što se tiče dizajna, meni stvarno izgledaju profi i izgledaju bukvalno kao oni najskuplji NFT-evi koji se sada prodaju svugde, tako da što se dizajna tiče, odlično. Također mislim da je lepo dizajniran sajt, imate tu ovo na početku, idu sličice, ovde na primjer pređete mišem, to su neki mali detalji, ali čisto se vidi da pogotovo kod NFT-eva je jako bitan dizajn, vrlo često. Druga stvar koja je najbitnija je naravno marketing i treća stvar da imate dovoljan broj ljudi koga interesuje projekat. Ovde neka mala pričica iza ovih karaktera, tako da možete da pročitate ako želite. E sad, ovo su legendarni likovi, dakle, gospodin Grid iza svakog ima objašnjenje. Njih će biti jako, jako ograničen broj, tako da bukvalno samo oni kojih dobiju će ih imati, logično, jel te? Ali fora je u tome što bi trebalo oni kasnije da zarađuju i neku pasivnu zaradu, što uopšte nije loše, tako da vrlo interesantno. E sad, kako učestvovati itd. itd. Radi se o tome da možete ući u, da kažemo, taj neki early adopter, možete postati ako kupite Mint Pass. Mint Pass nije nešto posebno jeftin, 0.2 ETH je, naravno računajte i fi koji ćete platiti kada sve to povežete uz MetaMask, ovdje imate, možete da kliknete i da povežete sve uz MetaMask. E sad, šta dobijete kada kupite? Inače, bit će 500 u prodaji, već je neki deo prodat. Dobijate jednog lika na početku, dakle to je sigurica, i dobijate pre-sale access gde možete još 3 da uzmete, imate 24 sata prednosti itd. itd. Ovo isto nije loše, imate ove besplatne, da kažemo, poklone, dobijate 7 besplatnih sci-fi romana i to uključuje 7 NFT-eva kavera tih romana koje je inače radio Jamie Hockey, koji je poznat jer je radio neke stvari i za Marvel, pokazat ću vam to kada budem pričao o tome ko je deo tima, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, možete to sve da pročitate, još neke detalje. Ovo su još neki dizajni, mislim, realno, ovo stvarno izgleda lepo dizajnirano, po meni. Svake ima neku foru, imaće neke abilitije, što isto tako zanimljivo. Tako da, što se dizajna tiče, stvarno nemam zamerke, izgledaju baš kako treba. E sada, imate roadmap ovde napisan, vrlo je detaljan, neću vam čitati ceo roadmap, ali ono što je bitno je da se na kraju očekuje, naravno, ta neka igrica. Opet ne očekujte, ne znam, vrlo Warcraft sa ovim, jer NFT igrice i generalno trenutne igrice nisu neka čuda. Ono što se realno čeka je verifikacija na OpenSea platformi, to je po meni jako bitno. Verujem da će to sve proći ok, imate to šta je sad cilj za kraj godine, cilj je da se mintuju NFT-evi i da krene sve to, i onda kasnije kreće ekspanzija, polako razvoj igrice, razvoj kroz giveaway, airdropove i tako dalje. Ono što je takođe bitno je da imaju Discord, da ne zaboravim, dakle Discord je jako bitan. Zašto? Zato što tamo imate i našu grupu, imate ovaj tutorial kako da uzmete Mint Pass, mada to mi je ovde u Mint Pass info, mada to, mislim, ako ste bilo kada koristili MetaMask, znaćete. Također, ima puno informacija. Možete dođete čisto ono, ne morate vi tu ništa da kupujete,
možete dođete malo da se informišete kako funkcioniše taj NFT svet, da upoznate neke nove ljude, nebitno. Imate ovde našu grupu, pa ono, slobodno dođete čisto eto da diskutujete ako vas zanima NFT, ako ste početnici, ono, imat ćete sagovornike, naše ljude, da vam ponovno na srpskom sve objasne ako imate neka pitanja. Tako da, ako vas zanima detaljnije, uzmite, pročitajte roadmap. Idemo dalje. Što se tiče tima, uglavnom su sve to naši ljudi, ovo su sve naši ljudi. Glavni dizajner je Mladen, znači možemo da odemo kod njega na LinkedIn, znači nisu tajni, skriveni likovi i tako dalje. Ono što je zanimljivo je gde je, na primjer, on sve radio. Radio je bio je lead artist u Epixu, pa onda je sada trenutno art manager u Playrixu, tako da, eto, i sada je ovo zadnje što je dodato, je da radi na Egg Tomatons. Imate, naravno, i Twitter, možete ti ispratiti, tako da, realni su ljudi, nije fora. Takođe, imamo još ljudi i ovaj lik, inače poznat na Steamu, jer mnogo traduje, tako da ima iskustva i sa tim. E sad, Jamie Hockey, on je, kao što sam rekao, poznat jer radi ove romane, da kažemo. Neki su malo više onako seksi, što bi se reklo, ali je radio na Marvelu i na nekim drugim igrama, kao što je recimo Borderlands, koja je jedna od najpopularnijih igrica bila skoro, tako da imaju i njega on board. Tu je Nifty Labs, Nifty Labs, bukvalno ko je u NFT-u zna šta je Nifty Labs. Oni generalno rade kod i sve ostalo što je bitno za NFT-e i radili su sa nekoliko poznatih projekata. Naprimjer, ovde su neki primjeri projekata sa kojima su radili. Tu, naravno, kad prolaze sličice su i Egg Tomatons, moćete i njih tu da nađete. Tako da, ono, obezbedili su se što se tiče dizajnera, što se tiče koda, tako da te neke stvari su tu. Imaju i ovog lika koji može da bude isto tako vrlo koristan, dovoljno da ljudi koji njega prate vide da on to malo ispromoviše i tako dalje, što je naravno jako bitno. To su otprilike ljudi koji su u timu, dakle realni naši ljudi i ono, možete da ih kontaktirate, možete da pitate itd. itd. Znači nije ono anoniman tim, sutra nestanu i tako dalje. Šta je fora? Znači bit će 7000 NFT-eva na ETH blockchainu. Ono što je bitno je da će 500 biti prodati u ovom sada pre-sale-u, a posle će to ono kao možda kupi ko hoće. Takođe imaće 250 traits and attributes, dakle nekih svojih karakteristika. E sad, šta je goal? Goal je na kraju vidite ovde šta sve piše, pa možete ja da vam ne čitam sve. Takođe, jedan deo sredstava će biti doniran u humanitarne svrhe. Ovde čak piše kako možete da kontaktirate ljude, imate support na Discordu i sve to. Ovde vam piše kako da dođete, ako recimo ne zanima vas pre-sale, vi čekate da vidite šta će da bude, pa onda možda posle da uđete. Ovde otprilike kako će sve to izgledati, dakle ako je u pre-sale-u i oni koji su mint pass holderi, whitelist i OG, njih košta 0.04 da mintuju, a ove kasnije će koštati, znači u public sale-u kad ono svi mogu da učestvuju, 0.05 po NFT-u. To je, ja mislim, neka standardna cena za NFT-e i tu nemam ništa da dodam, znači ono, ko hoće može, ko neće ne mora. To se tiče ono, kako ste ga kupili, da, on je potpuno vaš i možda mu radite šta hoćete, možda i da ga brnujete, tako da to vam je taj deo. Svakako, ono što je bitno jeste da pratite, ja mislim, na Discordu, raspitite se detaljnije ako vas zanima ovako nešto. NFT tržište je ludilo, po meni ono, može i više da se zaradi nego, da kažemo, standardno u coinima, ali isto tako može i više da se izgubi, jer ne mora da znači da će neki projekat uspeti. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Kao što sam rekao, super dizajn, zanimljiva ideja, vidit ćemo šta će biti, ko želi da sazna više, opet je preporuka, kao što sam rekao već, taj Discord možete da ispratite, ko hoće može ovo da klikne i da mintuje, itd., itd. Ko neće, možda čeka pre-sale, pa da kupi posle, i to vam je to. Tako da, dragi moji, hvala što ste gledali, ostavite like, pitanje dole, pa se vidimo u sledećem klipu.